svake nedelje kada se emituje emisija Balkanskom ulicom, a istraživanja kažu da su pored domaćih serija ti serijali emisije Balkanskom ulicom najgledaniji kod naših ljudi koji žive od Australije do Amerike. Ja negde predveče sednem i da želim da pročitam pisma. I kada vidim da mi je neko pisao i da je gledao dok dana emisiju u Australiji, u Švedskoj, u Nemačkoj, u Francuskoj, u Americi, tih nekoliko pisama mi, kunem se, nije prazna, patetična priča zato što sam ovde, meni kao autoru više znači nego ponedeljkom kada stignu rejtinzi, kada piše da bi gledalo 500 miliona ili 2 miliona ljudi. Zašto? Zato što prvo ima profesionalni razlog da ta emisija jeste namenjena svim onim ljudima koji su nekad u životu iz jednog malog mesta odlučili da odu. Svi mi odemo iz dva razloga, ili razlog što nam mnogo nije dobro tu gde trenutno jesmo, ili nas Bog tako napravio pa imamo višak adrenalina i višak energije i prosto hoćemo dalje, iako nam je sve potaman. Moj roman o kojem ću večeras pričati isto ima veze sa tim našim balkanskim ulicama, iz nekoliko razloga zove se Pola duše, a jedan od razloga je što najličniji, i često me novinari pitaju koliko je toga autobiografskog u mojim romanima, evo u ovom jeste jedna od stvari, a to je da ja sam 1986. godine iz Podgorice, u kojem mi je bilo jako lepo, otišla za Beograd da studiram, pa onda i Beograd mi nešto se učinio strašno, onako mladoj i nadobudnoj, malim i nedovoljno velikim i uzbudljivim za moje mladalačke potrebe, pa sam otišla u London i tamo bila 2-3 godine, ali onda sam shvatila da emotivno nisam toliko snažna da budem bilo apatrid, bilo emigrant, bilo neko ko zarađuje svoj hleb u inostranstvu, pa sam se vratila i u svakom slučaju više od polovine svog života ja živim u Beogradu, gde mi je jedna polovina duše i druga polovina je u Crnoj Gori i ja nikako te dve duše nekako da spojim, a to će verovatno da zaradim pensiju, da ja jedva čekam pensiju i da se vratim u Crnu Goru i da mi bude majka živa i pretpostavljam da mi taj osjećaj negde poznat. I kada sam napisala roman Pola duše, imam i svedoke, tu Ivana Dasić, prva stvar koju sam uradila, zakazala sam promociju u Beogradu, zakazala sam promociju u Crnoj Gori i pošto sam bila prošle godine na festivalu Žena u Göteborgu i tu mi je prosto ta atmosfera, bilo je nekoliko stotina žena koja svaka ima svoju, od kojih svaka ima svoju balkansku priču, to je meni bilo jako izbudljivo i ja sam pozvala Ivanu i rekla ja želim da imam promociju romana, ako je ikako moguće, ako se ikoga to tiče u nekoliko gradova Švedske i evo, veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam večeras ovde i što ste u tolikom broju i što je ovo klub koji postoji kao čujem preko 40 godina.